Za građane trećeg doba Srbije organizovana je treća olimpijada. Uzbudljivi mečevi, brzo hodanja, partije šaha, šutiranje na male golove, košarka, odbojka i još dosta drugih. Ekipe su se pripremile kako na druženje, smeh i razonodu, tako i na najbolje plasmane i samu pobedu. I drago mi je da ima ovoliko ekipa koje žele da učestvuju na ovim takmičenjima, iako smo ljudi u godinama. Ali da izađemo iz četiri zida, da se malo družimo, da se veselimo. Ako može da se protrči malo, ubaciti neki košić i tako te stvari, bit će dobro. Pa dobro je, pa bude to svake godine. Dobro je, mislim, nekad u Šidu bude, pre 2-3 godine sam bio u Šidu i šta je, mislim, organizuje se lepo. U kojim disciplinama vi učestvujete? Ja sam u šahu i ništa drugo. Treći put učestvujem u ovim igrama. U kojim disciplinama vi sad učestvujete i kako vam se čine ovakve igre? Divno. Šah, brzo hodanje, košark, bacanje na koš i šutiranje na mali gol. Odlično, super je, jer naši penzioneri, ovo njima mnogo znači, druženje između, kako da kažem, svih udruženja na opštine Srema, mnogo znači, baš ona neka rekreacija, druženje, smeh, razonoda, sve. Ovo je ekipa opštine Stara Pazova. Mi smo se pripremili da osvojimo prva tri mesta. Jedno, gledat ćemo prvo, ali nije loše ni treći. Pripremili smo se, u dobroj smo kondiciji, zdravlja imamo i sad samo da pobedimo je. Domaćin treće olimpijade bilo je Gradsko udruženje penzionera koje je nedavno obeležilo 77 godina postojanja. Mi smo rešili, penzioneri, da starimo, ali vrlo aktivno, da se bavimo sportom, kulturom i svem onom što možda nismo imali dovoljno vremena dok smo radili. Možemo sad da se posvetimo. Inače, mi smo obeležili 1. jula 77 godina postojanja Gradskog udruženja penzionera, ali smo se i dogovorili kad smo 75-godišnjicu obeležavali da godine nećemo spominjati, da su godine ipak samo broj i ništa više. Svečanu sportsku olimpijadu otvorila je gradonačelnica Sremske Mitrovice Svetlana Milovanović i poželjela svim takmičarima sreću i fair play igru. Meni je posebno zadovoljstvo što sam imala priliku da otvorim današnje takmičenje i ono što, na čemu im se i zahvaljujem, je da pružaju pravu poruku mladim ljudima, što znači da neguju prave vrednosti. Puno toga, njihovog iskustva i mudrosti mi imamo od njih i da naučimo, ali sa druge strane i naša lokalna samouprava kao odgovorna lokalna samouprava je tu uvek kada penzionerima treba bilo koja vrsta pomoći. Tako da se možemo pohvaliti odličnom saradnjom sa našim udruženjem penzionera. Ja im želim puno sreće u današnjim sportskim igrama i neka pobedi bolji. Svi takmičari nagrađeni su pohvalnicama, a najbolje tri ekipe predstavit će se na pokrajinskom takmičenju u Vrnjačkoj Banji 14. avgusta.